kažu da ta televizija, zatim kompjuteri, ta sva elektronska čuda pobeđuju, knjiga se više ne čita. Vi ste potvrdili da nije baš tako, jer sad knjigu vole oni istinski ljudi koji stvarno vole knjigu, a ne koji čitaju lektiru što moraju da čitaju lektiru. Vi ste taj dokaz, a knjigu pišu mnogi. Ja sam mislio nešto drugo da govorim, ali sam iznenađen, oduševljen i malo ću drugačije da vam priča. Kaže, knjigu pišu ljudi, jedni pišu pesme, romane, pišu priče. Ti ljudi imaju jednu široku dušu i tvrdu kao kamen i mekog kao pamuk. I zato ne smeta mi niti da osete da drtaje. Ali knjigu ko piše ovakve knjige, monografije, on mora sve to da ima i mora da ima magareću tvrdoglavost i bolest. Mora da bude malo bezobrazan, mora da bude komunikativan. Ne treba da gleda finansijsku stvari, da li će potrošiti dinar ili da li će da zaradi. I iznad svega treba da ima beskrajnu ljubav prema onome što piše. Znači, mora tu i da ume tu ljubav prema, konkretno prema selu Berenžor, da to prenese u knjigu. Naš Bora je to uspeo. Znači, čak na nekim mestima možda i previše, ali ljubav nema granice. On voli to selo i uspeje da prenese. Među ove korice se nalazi ceo Berenžor. I oni ljudi koji su davno umrli, i onih, ono malo što sad živi u Berenžoru, i oni koji će se roditi, nažalost, ne u Berenžoru, ali Berenžor će živjeti svuda gdje ima Berenžorčan. Ja sam na neki način, ne sam se mnogo pretrgao, što kaže naš narod, ali učestvalo u radjenju ove knjige. Ono kad je bila i mala, kad je porasla, kad je šla u školu, i posle nekako kad ode na fakultet, otrže se, i kad doktorira, ona ponovo se mora da je pogledam, malo nešto da pročitam, da vidim. I vidim da ona, ta knjiga možda se zove i Ljubav Berenžor. Znači, ta knjiga je nešto što Berenžorčani treba da imaju i da je nose, da ima u kući kao ikonu. Jer ona je Biblija za to selo.